welcome to stream, idemo dalje. U, ovog sam dobio, pa ovog sam dobio, zemljači. Pa ovog sam dobio jednom je. Pa ovo je bila lepa jednom je. Naravno. Naravno, neće lik Berserk da uradi je. Dobro. Dobro, sve idejam E5. Može Volga. Može Volga. Može Volga. Može Volga, prijatelju, može Volga. Može Volga, prijatelju, može Volga. O, dobro, ti svojim putem, ja svojim. Uvijek je bilo tako i uvijek će tako da bude. Čekaj, hoću dama B8. To B8, skakač B5. Skakač B5. I zamenimo celu tablu za početak. Dama 5 mi ideja. Ne da. Ne da mi čovjek. Dama 5. Sviđa mi se, ne smijem da pojede, visi tu. Bacila je sve niz reku, ja ne mogu to. Če da puca ovde, prijatelju moj. Tako je, zemljače. Tako se igra sa mnom. Visiš tu, visiš tu. Baci u kantu. Samo baci u kantu. Bez razmišljanja. Visiš i LD4 visiš. Pazi, visiš LD3 i LD4. Visiš kao luster u radnji. Pa ajde, prijatelj, igri ti malo. Kako sam lepo odigrao partiju. Ovo je za informator. Oh, ooh.